U okolini Bora i danas, šesti dan od hapšenja osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić, nastavljena je potraga za telom devojčice. Osumnjičeni za ubistvo i dalje ne otkrivaju lokaciju na kojoj se nalazi telo. Direktor Borskog vodovoda Goran Pavić podneo je na poziv u ostavku iz, kako je rekao, moralnih razloga, jer su osumnjičeni za ubistvo deteta zaposleni u tom preduzeću i jer postoji osnovana sumnja da su ubistvo počinili u toku radnog vremena službenim vozilom dok su obavljali radni zadatak. Gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić je povodom tragične smrti male Danke izjavio da će grad Bor proglasiti trodnevnu žalost kada za to bude trenutak. Vlada Srbije donela je odluku da uskladi akcize sa godišnjim indeksom potrošačkih cena u 2023. godini. Na osnovu toga nova akciza za bezolovni benzin biće viša za 4,75 dinara, odnosno 5,70 dinara kada se uračuna i PDV, koji će biti veći zbog veće akcize. Ova odluka stupa na snagu od 1. maja. S obzirom na to da je 1. maj sreda, Ministarstvo energetike će u petak 3. maja utvrditi nove prosečne veleprodajne cene, uzimajući u obzir povećanje akciza, ali da li će se cena na benzinskim pumpama promeniti i za koliko, zavisi i od uticaja ostalih parametara u formuli za izračunavanje cena. Pošto je povećanje akciza prilično veliko, izvesno je da će se cena goriva povećati, smatraju u Udruženju naftnih kompanija Srbije. Vlada je usvojila nove usklađene dinarske iznose akciza i za alkohol, nikotinske proizvode, kafu i gas. U Zaječarskom pozorišnom muzeju sutra u 13 sati biće priređena promocija časopisa za književnost, umetnost i kulturu Buktinja. Kako je najavljeno, o sadržaju časopisa govorit će književnica Radojka Plavšić, književnik Vlasta Mladenović, kao i glavni i odgovorni urednik časopisa Saša Skalušević Skala. Kao da sam te sanjao, naziv je Večeri poezije i muzike koje će u četvrtak 11. aprila biti priređeno u Domu kulturu u Knjaževcu. Stihove velikana domaće, ali i svetske poezije govorit će i pevati Kristina i Vladan Savić i Uroš Ranković. Program će početi u 20 sati, a cena ulaznice je 400 dinara. Na internacionalnom takmičenju pijanista Sergej Rahmanjinov, koje je minulog vikenda održano u Sarajevu, učenice Zaječarske muzičke škole Linda Josić, Danica Jović i Mija Nikolić osvojile su prve nagrade. Ove mlade pijanistkinje su iz klase profesorke Ane Veličković. U Zaječarskom pozorištu u četvrtak 11. aprila od 20 sati biće odigrana predstava Couching, autorski projekat Dušanke Stojanović-Gild, prvakinje drame Narodnog pozorišta u Beogradu. U ovoj predstavi kabaretskog tipa, pored Dušanke Stojanović-Gild, igra i Dragana Đukić. Cena ulaznice je 500 dinara. U Zaječarskom pozorištu od 21. do 26. aprila biće održan 14. po redu pozorišni festival za decu Zaječar. Publika će moći da pogleda najbolje predstave za decu iz ovogodišnje produkcije pozorišta Srbije i Bugarske. Predviđen je i bogat prateći program, a cena kompleta ulaznica za svih šest predstava je 1500 dinara. Na sednici štaba za vanredne situacije koja je danas održana u Majdanpeku, usvojen je plan rada za ovu godinu. S obzirom na to da su prošle godine u ovo vreme opštinu Majdanpek zadesile poplave, kao i da se narednih nedelja očekuju visoke temperature, nadležni su apelovali na dodatan oprez. Trebalo bi, pošto već vidim da pale u veliko ova polja i granjevine, i to treba da se malo obaveste i da se upozore građani da može svašta da se desi sa tim, može to da se otrgne kontroli. U kom smislu? Da počne da duva jak vetar i tu više niko ne može da zaustavi i onda imamo problem svi. A pogotovo i vatrogasci. A već čujem da imate problema i da svakodnevno skoro ste na terenu. Što se tiče, bilo je u prošloj nedelji. Prošloj nedelji. Da. Velike površine, 150 hektara. Da, sve zbog neodgovornosti, nemarnosti i neodgovornosti pojedinaca. To mora da se obavesti, mora da snose posledice zbog toga što radi. Mora da snose posledice, jer on će i dalje raditi ako nema nikakvu posledicu. A štetu, prvo vaše angažovanje, to košta. Drugo, štetu koju nanese drugim licima i državi i svima. O tome malo više treba da se pozabavimo sa tim ljudima i da se upozore ti ljudi da ne pale. Da ne pale jednostavno.
Iz Zaječarske elektrodistribucije obaveštavaju da će zbog redovnog održavanja mreže sutra od 9 do 13 sati bez električne energije biti meštani Lubničkog puta, potez Damjanovo brdo. U Zaječaru i okolini sutra će vreme biti sunčano i toplo. Minimalna temperatura biće 10 stepeni, a u najtoplijem delu dana u sredu do 22 stepena. Meteorolozi kažu da će u sledećih 7 dana vreme biti pretežno sunčano i toplo, povremeno uz prolaznu umerenu oblačnost.